Dobroveče, braćo i sestre. Drago mi je što smo večeras zajedno i drago mi je što imam priliku da sa vama mogu da podelim jednu temu, jedno razmišljanje, koje po naslovu možda deluje malo komplikovano, možda teološki, ali u stvari vidjet ćete da je u pitanju jedna jednostavna stvar. Naslov je tipsko i antitipsko čišćenje greha. Naime, kada neko krene da čita Sveto pismo, obično počne od prve Mojsije, makar sam ja tako krenuo. Zatim pročita drugu Mojsijevu, bude tu dosta zanimljivih stvari, uzbudljivih stvari, dođe do zakona, počne da se preispituje, počne da menja neke stvari. A onda dođe do treće Mojsijeve ili Levitske knjige i tu se polako gubi volja za daljim čitanjem, bar u mom slučaju i u slučajevima nekih ljudi sa kojima sam bio blizak, jer se nailazi na mnoštvo obreda, ceremonija, detalja, koji na prvi pogled deluju nekako nabacano i bez nekog smisla. I stiče se utisak da je Bog namerno hteo da iskomplikuje život Izraelaca i, što je najtragičnije, onih koji smatraju da treba doslovno da ih sprovode i danas u kontekstu u kome živimo, a što je nemoguće, i zato dolazi do frustracije. I frustracija je bila i u mom životu. Jedan od najvećih problema je nerazumevanje tipske službe Starog Zaveta, to jest nerazumevanje razlike između tipa i antitipa. Vi te pojmove tip i antitip nećete naći u Bibliji, ali oni postoje u smislu shvatanja određenih pojmova, određenih stvari. Znači, mi ih jednostavno tako nazivamo. Ljudi se pitaju šta je Božja volja. Ljudi se pitaju šta Bog želi da činimo iz svega toga što je zapisano u Svetom pismu. Naravno, crkve i denominacije izabiraju po svom nahođenju i po svom kredu ono što je bitno da se drži po njima, da bi se došlo do spasenja. I zbog toga danas imamo na hiljade hrišćanskih denominacija koje nude neko rešenje i kažu da je kod njih istina. Međutim, hrišćanstvo ne može da bude denominacijski raspršeno, jer Hrist je jedan i on nije podeljen. Problem se dakle krije u nerazumevanju Božjeg otkrivenja u Bibliji i tumačenju u skladu sa tradicijom, a ne prisustvom i delovanjem Božeg duha. Prvo da vidimo šta je tip, a šta antitip. Većini vas su ove stvari poznate, ali ima i ljudi koji su odnedavno u hrišćanstvu ili su počeli da čitaju Sveto pismo. Pa evo samo ukratko da objasnimo šta je to. Tip je senka, slika, model nečega. A antitip je stvarnost koju tip predstavlja. U životu našem, praktično, šta bi bio tip, šta bi bio antitip? Evo nekih primjera. Na primjer, maketa kuće je tip, a prava kuća je antitip. Naravno, čovek ne živi u maketi, već u pravoj kući, a maketa mu pomaže ili onaj nacrt dok ne napravi pravu kuću. Znači, to je neko pomoćno sredstvo, nešto što ima određenu funkciju u određenom trenutku, u određeno vreme. I korisno je, ali nije za svagda. Znači, ono ima određenu funkciju, dok kad ispuni tu funkciju, onda dolazi nešto više od toga. To je taj antitip. Evo, moj sin mi je večeras pozajmio jedan mali autić, marke BMW, i to je tip. To je igračka, znači, koja predstavlja pravi automobil, koji ovako stvarno izgleda. Eto, ja se sa njim ponekad igram tim automobilčićima, eto, da mu pravim društvo. I naravno, jednog dana će moj sin da vozi pravi auto, nebitno je koji. Ali neće celog života da se igra sa automobilićima. Nažalost, danas neki hrišćani dalje ostaju u duhovnom smislu na nivou maketa i na nivou ti autića, umesto da se bave realnim stvarima. U Bibliji tip može da bude prikazan
kroz ljude, to mogu biti proroci, carevi, neke službe, žrtve, događaji, proročanstva, neke fizičke, materijalne, opipljive stvari, kao što su recimo bile, na primjer, stvari u svetinji. Bilo je tu puno stvari, imali ste svećnjak, hlebove, kovčeg zaveta, zapovesti i tako dalje. Zapravo, gotovo čitav stari zavet je tipskog karaktera. Ispunjenje starog zaveta, to jest svih simbola, slika, pouka, zakona i propisa, vidimo u njegovom antitipu, a to je novi zavet u Isusu Hristu. I postoji jedan stih koji danas većina hrišćana pogrešno shvata ili uopšte ne shvata, bar ga ja do pre možda par godina nisam uopšte razumevao i jednostavno sam ga preskakao. To je stih Jovan 1.17. On kaže, jer zakon je bio dat preko Mojsija, blagodat i istina došle su kroz Isusa Hrista. Neki prevodi kažu, a blagodat i istina su došle kroz Isusa Hrista, kao da postoji kontrast. S jedne strane imate Mojsija, preko koga je došlo zakon, a imate nešto kao suprotno tome, a to su blagodat i istina. I kao da se te dve stvari na neki način sukobljavaju. Preko Mojsija je bio dat tip ili senka stvarnosti koja će doći, a kroz Hrista je došla ta stvarnost. Zakon ima određenu svrhu. Reč blagodat, mi imamo tu reč u našem jeziku i ona je jako dobra reč zato što opisuje baš suštinu. Postoji razlika između blagodati i milosti. Blagodat, sama reč kaže dato blago. Dato blago, neko mi dao neko blago, nešto što je vredno. To je zapravo nezaslužena Božja dobrota i naklonost Božja prema ljudskom rodu, izražena kroz darovanje svog sina. Isus je zapravo to blago, Isus je taj dar. Kad kažemo blagodat, to je zapravo sam Isus Hrist, njegova ličnost i njegov život. Utelovljenjem Isusa Hrista i njegovim proslavljenjem na pedesetnici, mi smo ušli u novi zavet, u realno ispunjenje plana spasenja, to jest obećanja koje je bilo dato kroz stari zavet. To ne znači da je preko Mojsija bila laž, da nije bilo istine. Ne, uopšte se ne radi o tome. Nego je to samo bila mala slika onoga većeg i boljeg što je trebalo da dođe. Kao što ovaj mali autić, on nije lažan, ali on nije pravi autić. Znači, a pravi auto je nešto mnogo veće, mnogo ozbiljnije od ovoga. Znači, ovo je samo maketa. Isus je rekao da se ništa iz starog zaveta, i koristio je upravo reč zakon, ništa iz zakona, misleći na kompletan stari zavet, na kompletno petoknjižje, na istorijske knjige, na psalme, rekao je da se ništa neće ukinuti, već će se sve ispuniti. I to doslovno u njemu samo. Znači, kompletan stari zavet ispunjava se u jednoj ličnosti, u jednoj osobi, a to je Isus Hrist. On je ispunjenje svega što je prethodno napisano i on je ispunjenje ili kraj zakona. Kao što kaže u Rimljanima 10.4, jer Hrist je ispunjenje zakona za pravednost svakom koji ga veruje. Znači, mi dobijemo pravednost verovanjem u Isusa Hrista. To znači da kada verujete Isusu Hristu, vi ste ispunili sve ono što je napisano u Starom Zavetu, svaku titlu i svako slovo. I vi ste ušli u realnost ili u antitip na koji je ukazivao Stari Zavet. U Rimljanima 13.8 se kaže, jer ko voli bližnjeg, ispunio je zakon. Ispunjenje zakona ili tipa je ljubav Božja koja je izlivena u naša srca Duhom Svetim. To je bio cilj svega. To je bio cilj svega. Da se Božja ljubav izlije u naša srca kroz Svetog Duha koji nam je dat. To kaže stih u Rimljanima 5.5. Izlivanje Božjeg Duha u naše srce, a to je izlivanje Hristovog pobedonosnog života, koji je bio savršen ovdje na zemlji, kroz sve što je on prošao, jeste spasenje, jeste očišćenje od greha, jeste povratak u zajednicu sa Bogom koja je bila prekinuta u Edemu. Spasenje je jednostavna definicija
imati Isusa Hrista u svom duhu, u svom srcu. Lepo kaže Jovan, ko ima sina, ima život. Ko nema sina, nema život. Ovde, braći i sestre, nema filozofije, ovo su proste stvari. Ko ima sina, ima život, ko nema sina, nema život. Starozavetna tipologija kaže da je to spasenje Isus učinio svojom krvlju. Znači, koristi se taj jezik simboličan i koristi se stalno krv. Stari zavet je prepun te reči krv, krv, krv. Puno toga ne ilazi, na puno mesta ne ilazi za nju. A krv, šta predstavlja krv? Krv predstavlja život. Ako uzmemo recimo naše telo i pogledamo krv, zaista krv je ta preko koje je naše telo, da kažemo, prima kiseonik, prima hranjive materije, preko koje se odvode štetne materije. Jednostavno, ta cirkulacija krvi, taj krvotok jeste život. I to je ta slika ili tip. Vi kada ostanete bez krvi ili kada krvotok stane, prestaje život. I zato je Bog nama dao tu sliku da imamo u glavi, da znamo da je krv jako bitna za život i da krv jeste život. Isus je rekao Jovanu 6.63. Duh je taj koji daje život. Telo ne koristi ništa. Reči koje sam vam govorio, duh su i život su. Isus je hteo da kaže, reči koje sam vam rekao, odnose se na duh, na život. Nemojte ih bukvalno shvatiti, shvatite ih duhovno. Krv sama po sebi ne može da da život. Ne treba vi bukvalno meni da pijete moju krv bukvalno i jedete moje telo, već treba da primite moj duh, odnosno moj život, i tako ćete biti spaseni. Naravno, mi znamo da zbog ovih Hristovih reči neki su se sablaznili, otišlo jako puno učenika. 70 učenika ga je ostavilo upravo zbog ovih reči. I vidite koliko je jako bitno da shvatimo tipologiju, da shvatimo šta znači nešto kada Bog kaže. Da ako to pogrešno razumemo, zaista može da se odrazi na naše duhovno iskustvo. U Starom zavetu mi znamo da je Bog fizički prikazivao svoju slavu kroz veliku svetlost, kroz vatru koja proždire, kroz grmljavinu. Vi znate da je planina Sinaj gorela, imate i danas dokaze tamo u Saudijskoj Arabiji, da je planina crna, bukvalno ogromna, neka velika vatra je bila na tom mestu prisutna, spalila je čitavu vrh. Međutim, to je bio samo tip i jedan nepotpun prikaz onoga što Bog stvarno jeste. Bog je kroz fizičku manifestaciju u Starom zavetu hteo da ukaže na nešto što je nevidljivo, odnosno na svoju suštinu koja je nevidljiva, a to je ono što on zapravo jeste, a to su njegova dobrota i ljubav. Bog je ljubav. To je, da kažemo, jedna najkraća definicija Boga. Čitam u 2. Korinćanima 4.6. stih koji kaže, jer Bog koji je rekao da iz tame zasja svetlost, obasio je naša srca da nam da svetlost poznanja slave Božje u licu Isusa Hrista. Šta nam kaže ovaj stih? Slava Božja nije toliko u nekoj svetlosti, u nekoj fizičkoj manifestaciji, u nekoj sili, u podrhtavanju zemlji tla, nego u Isusu Hristu. Učenik Toma je hteo da vidi oca. I to je nešto što svi mi u principu imamo kao ljudi, tu želju. Svi smo mi radoznali, svi mi želimo da znamo kako izgleda Bog. Hteli bi da nešto otkrijemo i tako dalje. Odnosno, on je hteo da mu Isus pokaže Božju slavu. I to je isto ono što i Mojsije hteo kada je rekao Bogu, pokaži mi svoju slavu. Ali šta je Isus njemu rekao? Isus je rekao Tomi da ko je video njega, video je oca. Božja slava je u Isusu. Ko ima Hrista, ima Božju slavu u sebi. Ne trebaju mu munje i gromovi, vatra sa neba i neke druge stvari. Ne mora čak ni crveno more da se otvori fizički pred našim očima. Možda će se i to dešavati u našem životu, neke takve pojave i stvari, da će Bog intervenisati, ali to nije u prvom planu. Pre svega, Hrist u nama je ispunjenje čežnje naše duše, svih naših potreba.
Kada imamo njega, imamo sve i imamo oca. Isus je po svojoj krotkoj i nežnoj prirodi prikazan kao jagnje, jagnje Božje. I on je isti kao otac. Otac ne može da bude drugačiji od sina, ni obrnuto. I otac je jagnje u tom smislu. Krotak, nežan, saosećajan, pun dobrote i ljubavi. E to je Božja slava, braći i sestre. Kada se mi prikazujemo našoj deci, kako im se prikazujemo? Mi im se prikazujemo kao oni koji ih vole, koji ih štite, koji se brinu o njima, o njihovim potrebama, a ne kao oni koji su od njih, ne znam, fizički jači, veći, inteligentniji, pametniji. Mi im govorimo da ih volimo, a ne da smo u svim karakteristikama iznad njih. Jako mi to jesmo. Prava slava je u ljubavi, u dobroti. Sve što je napisano u Starom zavetu, trebalo je da nas dovede do toga da vidimo tu najvažniju činjenicu i najvažniju istinu u univerzumu, a to je da je Bog ljubav. To je bio cilj svega što je napisano bilo u Starom zavetu. Sam Isus je koristio često te tipološke prikaze da bi dao neku duhovnu poruku razumljivu svim slojevima društva, nebitno od obrazovanja i socijalnog statusa. Priča je takozvane parabole ili kratke priče sa određenim primjerima iz života koje su ukazivale na duhovnu suštinu i trebalo je da pokrenu ljude da se okrenu ka Bogu i upoznaju ga onakvog kakav on zaista jeste. Svrha Biblije jeste da upoznamo Oca, jer smo od rođenja i tokom života dobili pogrešnu sliku o njemu, imali smo pogrešne informacije o njemu. Ja lično sam do pre nekoliko godina imao pogrešne neke informacije, iako nije bilo to 100% pogrešno, ali bilo je tu nekih stvari koje su falile i zbog čega ja nisam imao tu neku pravu sliku o Bogu kao što imam danas. Biblija je apsolutno tačna u istorijskom i naučnom smislu, ali ona je nadistorijska i nadnaučna knjiga. Znači, to je duhovna knjiga. Ona ima za cilj da čoveku pomogne da se spasi, a ne da mu da neke naučne i druge informacije kojima bi se čovek opteretio i bavio čitavog života, dokazujući nešto, da na kraju može da promaši cilj da izgubi spasenje u Hristu Isusu. Biblija je kao onaj konopac, ono uže koje dajete davljeniku. Taj davljenik koji se daje, on nema vremena da gleda koje boje to uže, od kog materijala je satkan. Nema vremena da gleda kakvi su vremenski uslovi. On gleda da uhvati to uže i da se spase. Tako treba i da doživimo i Bibliju i spasenje i evanđelje. Da ne odlazimo u neke nebitne stvari, u neke diskusije koje nam samo odvraćaju pažnju od spasenja. A nama se život, jel tako, život je u pitanju, treba spasiti život. Ima vremena kad ćemo se baviti, braću, i naukom, i umetnošću, i ne znam čime već, i lepotom, i prirodom, kada budemo došli ono što je Bog obećao nama. To nas čeka, to nećemo mi propustiti sigurno to. Ali danas je prioritet, ne znamo život koliko traje. Evo danas, juče je poginuo jedan mladić iz mog mesta, 20 godina, on je skočio padobrana, bio je u toj specijalnoj jedinici, padobran se nije otvorio. I on je poginuo. Eto, 20 godina mladić, strašno, eto. Tako me to nekako pogodilo, razmišljam koliko je život kratak i treba se baviti samo najvažnijim stvarima. Odnosno, nepredvidiv život. Ne znamo mi koliko će ko da živi. Ono što je bitno, nama je danas ključ za razumevanje starozavetnih simbola u onome što je Hrist učinio i doneo pre 2000 godina. Znači, mi danas razumemo Stari zavet tako što razumemo Novi zavet. Razumete? Znači, mi imamo ključ u Hristu, Hrist je ključ da se otključa sve ono što postoji, pa čak i proročanstvo. Hrist je ključ. Bez Hrista ništa ne možemo da razumemo. I Stari zavet će nam biti samo neka dosadna knjiga, puna nekih obreda, ceremonija. Proročanstva će da budu neki događaj, neki kraljevi, carevi koji se... Znači, jednostavno ništa neće imati smisla ako nemamo Hrista. Ali kad imamo Hrista, polako, Bog će nam otvarati polako sve one stvari koje mi treba da znamo u pravo vreme. Nekad hoćemo pre vremena da saznamo neke stvari. Nestrpljivi smo, možda smo malo, ne znam, po prirodi takvi,
ali budimo strpljivi, Bog će nam sve dati što nam je potrebno za ovaj život, da jednostavno da ga proslavimo. Znači, sve počinje, braće i sestre, i sve se završava sa Isusom Hristom. Hrist je ključ za razumevanje svega u Bibliji. Međutim, to sam rekao, pala priroda bi više htela da zna proročanstva, propise, da dobije neke informacije iz prve ruke, nego da upozna Boga. I naravno, mnogi pristupaju Bibliji na intelektualno samo nekoj osnovi. Imaju određene informacije, znanje i tu se zadovoljavaju i na tome ostanu. Međutim, Bog želi da nam pomogne da na prvom mestu imamo lični odnos sa njim kroz njegovog sina. Nažalost, Hrist se najčešće preskače i prelazi se na zanimljivije teme, pod znacima navoda. Verovatno sam i ja, kao i mnogi drugi, najpre prošao kroz tu pustinju, kroz zakone, kroz propise. Gledao sam manifestaciju Božje sile i moći u prirodi, u istoriji, pre nego što sam došao Isusu Hristu. Uglavnom je put većine nas takav. Ima i drugačijih, naravno. Kada sam tek počeo da čitam Bibliju, meni su najvažnije u tom trenutku bile dve stvari za spasenje. Ja znam, možda će se neki od vas sad nasmejati, i jeste malo smešno, ali evo, to su bile dve stvari ili dve zapovesti, tako sam ih ja doživljavao. A to je, drži subotu i ne jedi svinjetinu. Eto, to je moje iskustvo bilo. Zato što su bile to dve najteže stvari za koje si morao da se izboriš. Sve ostalo nije bio problem da držim. Samo je trebalo da na ovome više se skoncentrišem i malo poradim. Naravno, prestao sam da psujem, da se družim sa lošim društvom, promenio sam mnoge navike, počeo sam da se hranim zdravo, vegetarijanski. A Hrist? Gde je bio Hrist? Hrist je bio ličnost koja se tu i tamo provlačila kroz Bibliju i bez koga se u suštini i može ako uspešno držiš Božji zakon. Naravno, Hrist ti pomogne da držiš zapovesti i to je bilo za mene spasenje. Ali spasenje za koje će se tek videti šta će biti od njega u budućnosti. Jer pitanje je da li ćeš pri kraju života napraviti neki greh i onda te Hrist zatekne u takvom stanju. Jedan pastor, sećam se, pre 15 godina je pričao jedan događaj sa jednom ženom koja je bila stara, bolesna. Ona se krstila pri kraju svog života, promenila je navike, ostavila je da jede nečistu hranu, počela da drži subotu i tako dalje. I na kraju, kad je ona umrla jednog dana iznenada, i oni su, kad su došli do nje, oni su pogledali da ona ispod kreveta krila čvarke. I komentar tog pastora je bio, eto, izgubi žena spasenje zbog čvaraka. I sad, naravno, iz ove pozicije sada je smešno, zaista, ja bi se sad nasmeo na to. Ali verujte da se niko nije nasmeo u tom trenutku, jer ljudi su zaista tako verovali. Žena, eto, pred smrt pojela čvarke, znači svinjetinu koja je nečista, koja je zabranjena po Biblijski, i ona izgubi spasenje. Eto, džaba što se ona to prethodno krstila, što je sve to žena promenila, ali nije izdržala do kraja. Jer tamo piše, brate, ko izdrži do kraja, blago njemu. Ili ko izdrži do kraja u crkvi koja je skrenula s Božeg puta, blago njemu, zato što će on biti spasen, nije pobegao iz barke. Jer se smatra da je crkva ili denominacija arka za spasavanje, a nije Hrist. Ali dobro, nećemo da ulazimo u to. Znači, taj neki period upoznavanja sa Biblijom, sa Bogom, u tom periodu sav fokus je bio na meni. Eto, i vi to ste sigurno proživjeli, znate vi o čemu pričam. Bio sam opterećen sobom u smislu da živim čistim životom i preporučim se Bogu za nebo. To je bilo veliko opterećenje. Dešavalo se da ponekad drhtim i jecam u molitvi, pokušavajući da umilostivim Boga da mi pomogne, da imam čiste misli i osjećanja, da ne čeznem za onim što nije dobro. Uspem nekako neko vreme, a onda tras. Pa onda mala pauza, jer ne možeš tako prljav pred Boga. Pokušavaš da skineš malo blata
sa sebe, da ne izgledaš baš tako prljav, i onda se tek nekako usudiš da dođeš pred Boga i moliš ga da ti oprosti i pomogne ti da više to ne činiš. I tako u krug i u krug. Tako je kada se nepromenjena priroda bori da bude savršena i sveta. To je muka. Video sam da sve to nema smisla i imao sam samo dve opcije. Ili ću potpuno odustati od Boga i živeti kao sav normalan svet, po znacima navoda normalan svet, ili ću vapiti Bogu da mi kaže u čemu je problem. Jer iskreno bio sam jako nezadovoljan i nesrećan u duši. Plašio sam se Boga i nikada nisam bio siguran da sam ugodio Bogu. A šta je bio problem? Problem je bio u nerazumevanju Boga, jer smo u denominacijama više proučavali stari nego novi zavet. A i novi zavet se pogrešno razumevao. Zapravo, novi zavet je čak i bio dosadan. Naročito Pavlove poslanice. Ja sam u jednom trenutku bio jako ljut na Pavla. Nisam znao da li je taj čovjek normalan što je to pisao. Nisam uopšte mogao da shvatim. I niko nije mogao da mi da odgovor šta je Pavle u stvari hteo da kaže. Neki su ga zvali čak propovednici, doktori teologije, kaže Pavle je bio cica sa dva lica. On je kao znao za svakoga, on je znao i da se opravda delima, znao je da to opravda i zakona, znao i da bude protiv i tako dalje. Kao da je igrao na dve karte, je li tako, na dve stolice Pavle sedeo. Što mi opet bio vrlo čudno za neko koje je bio pozvan od Boga i koje je bio Boži čovek. Ali, da tu sad stanem sa tom pričom, hvala Ocu i Sinu, meni su otkrili oni evanđelje u kome sam danas i Bog mi je pokazao svoju slavu i ljubav u licu njegovog Sina Isusa Hrista. To je bio jedno moje iskustvo. U starozavetnom rečniku mi znamo da se greh često prikazuje kao guba. I čišćenje gube antitipski označava čišćenje greha. A to je zapravo ponovno uspostavljanje prekinutog odnosa sa Bogom. U Bibliji najstrašnija bolest je guba i najkomplikovanija ceremonija za očišćenje od greha od gube je upravo ta. Znači, najkomplikovanija ceremonija je bila za očišćenje od gube. Na jednoj znači strani imamo greh koji je bio prikazan kroz simbol gube, a na drugoj strani imamo rešenje za greh koji je prikazan kroz simbol krvi, službu čišćenja, prinošenja žrtava, škropljenjem krvi, potapanje u vodu, izlivanje ulja i tako dalje. Sve to nalazimo kada čitamo. Od svih bolesti koje su pogodile čovečanstvo, ne postoji bolest možda odvratnija od gube. Ja sam skoro pogledao neke slike kad sam pripremao u prezentaciju baš na internetu da vidim kako izgledaju ljudi koji imaju gubu. Stvarno izgleda to strašno. Tako, njihovo lice, njihova koža, njihove ruke. Eto, ako možete to da gledate, da pogledate, pogledajte kad imate priliku. Pojedinac godinama živi sa ovom užasnom bolešću koja polako izjeda delove njegovog tela dok on istovremeno čezne za smrću kao oslobođenje. Od najranijih vremena guba je bila simbol greha. I ona je zapravo veoma odgovarajući tip te užasne destruktivne sile, sile greha koje uništava. Guba ili lepra je zapravo po definiciji hronična infektivna bolest, čiji su simptomi prvo mesto odumiranje nerava, problemi na koži, problemi na očima. Ljudi oboleli od gube nemaju osjećaje za hladno, toplo, bol, pa se često povređuju i inficiraju i ne osjećaju potrebu da se leče, što dovodi do teških infekcija, invaliditeta i smrti. Vi biste mogli da uzmete ruku jednog gubavca da je stavite u vatru, on ništa neće osetiti. Dobro, u zavisnosti u kom je stadijumu guba, ali uglavnom neće osetiti, njemu će izgoreti ruka, on će se, inficiraće se i tako dalje i može da umre od toga. Ono što je interesantno, period razvoja gube može da bude jako dug, možda traje od godinu dana do 20 godina čak, dok se bolest ne manifestuje u punom smislu. U početku gubavac i ne zna da je gubav. Zbog infekcije dolazi do razaranja tkiva,
prsti na rukama i nogama se skraćuju, znate, kao da su odsečeni i deformišu se, krive se. Izgled gubavaca, kao što sam rekao, je zastrašujući. I ova bolest najčešće se javlja među siromašnim stanovništvom, tamo gde su životni uslovi jako teški, surovi. U današnje vreme ova bolest se prilično uspešno leči, međutim u biblijska vremena ona je bila gotovo neizlečiva i samo je čudo moglo da izleči. Evo sad ću jedan konkretan primer koji se odnosi upravo na naslov koji smo dali, antitipsko i antitipsko čišćenje greha. Otvorit ćemo 3. Mojsijevu, 13. poglavlje, 45. i 46. stih. Ovako kaže stihovi. Gubavac na kom je ta bolest neka nosi pocepanu odeću i neka ide gologlav. Neka pokrije usta i viče nečist, nečist. Sve dane dok je bolest na njemu biće nečist. Nečist je, neka živi odvojeno. Njegovo prebivalište neka bude izvan logora. Osim što ova bolest ima užasne posljedice po zdravlje čoveka, ona takođe ima veoma duboke sociološke i psihološke posljedice. Jer vi vidite iz ovog teksta da oboleli od gube je morao da se socijalno distancira od drugih ljudi, od zajednice. On je smatran nečistim i on je čak morao da oglašava svoju prisutnost tako što je vikao nečist, nečist. Išao je, znači, noseći pocepanu odeću, idući gologlav. I vi biste lako prepoznali gubavca u ono vreme. Ovim ljudima je život bio izuzetno težak. Smrt je tako sporo dolazila. I oni nisu imali nikakvu nadu i nikakav smisao za život. Jedina nada bilo bi izlečenje od Gospoda, koje je obično bilo preko proroka koje je Bog slao svom narodu. Takođe, guba se osim na ljudima mogla pojaviti i na zidovima kuće i na odeći. I za to su isto postali posebni propisi za očišćenje. U nekim slučajima bi se čak kuća rušila do temelja, ako bi se guba i dalje pojavljivala. A odeća bi, ukoliko se pranjem ne bi očistila, morala spaliti. Šta bi to značilo za nas danas? To bi značilo da naš život treba da bude oslobođen svih idola, svetaštine, ponosa, razmetanja i nečistote. Neke stvari je dovoljno samo oprati. Neke stvari koje imaju dublji koren je potrebno skroz spaliti. Jedan od prvih primjera koje nalazimo o gubi u Bibliji jeste kada je Marija, Mojsijeva sestra, zajedno sa njihovim bratom Aronom ustala protiv Mojsija, počela da gunđa i optužuje ga. Ta njena ljubomora i prkos bili su kažnjeni tako što je Bog pustio gubu na nju. To je kratko trajalo, ona se pokajala, a Mojsije se pomolio za nju i guba je nestala. Bog je time hteo da pokaže kako su gresi ljubomore, gunđanja, ogovaranja, pronalaženja grešaka u drugome, zapravo odvratni, baš kao i ta bolest. Mi kad bi mogli da vidimo, mi imamo fizičku sliku gube, ali kad bi mogli nekako fizički da vidimo greh, kada imamo ovakve stvari, kada ogovaramo, kad smo ljubomorni, kada tražimo greške u nekom, mi bismo videli kako je to ružno kao guba, mi bismo bili izgledali tako ružno u duhovnom smislu. Ali eto, ne možemo da vidimo, vidimo samo fizičku manifestaciju. Zato je Bog dao sliku, ono što se fizički vidi, da nam da pouku za ono što je duhovno. I kaže, pa vidiš kako je ružno, kako je to jadno kada vidiš čoveka koji pati u tim krastama od gube. E pa isto tako si ti jadan i ti tako patiš i ti si tako u takvom stanju kada si ljubomoran, kada gunđaš, kada ogovaraš, kada tražiš greške u drugima, u braći si i tako dalje, kada stalno kritikuješ. Vidite, to je ta slika. Nije ništa slučajno Bog, nije Bog slučajno pustio gubu na Mariju. Zatim imamo sledeći slučaj, znate kada je Gijezije, Jelisijev sluga, kada se polakomio, kada je zatražio ono blago od Nemana Vojvode. I Bog je posle učinio da Nemanova guba pređe na Gijezija. Čitamo tu u drugoj carevima u 5. poglavlju. Mi znamo ceo taj događaj iz početka. Vidite ta pohlepa, to licemerstvo, laž, kako izgledaju? Izgledaju kao guba. Nije slučajno Bog pustio to na njega. Mi znamo ceo taj događaj. Mi znamo da jedna mala jevrijska devojčica
koja je bila zarobljena od strane Asiraca, bila odvedena u Asiriju da bude robinja ili sluškinja u kući jednog asirskog vojvode. Taj vojvoda se razbole od gube, nije bilo leka i devojčica se u jednom trenutku usudila da kaže svojoj gospodarici da jedino prorok Elisije, prorok u Izraelu, može da ga izleči od gube. Nemanja je to saznao i on je poverovao. Dobio je nadu. Pošao je na put, sreo je Elisija i dogodilo se čudo. I sedam puta se po Elisijove reči potopio u reci Jordanu i guba je nestala. Opet ovaj broj, mi znamo da je to simboličan broj, on predstavlja broj punine, broj savršenstva, broj predanja, broj poverenja u Boga. Takođe mi znamo da nakon 7000 godina greha zemlja će biti potpuno očišćena od greha, nakon onih 1000 godina. Znači kad će biti zlo i Sotona i svi zli biti uništeni. Znači potpuno posle 7000 godina nemamo više greh. Nemanje, šta je trebalo Nemanje da uradi? Nemanje je trebalo samo da zaroni u Jordan. Nešto tako prosto. Sama voda po sebi, taj Jordan ta voda nije bila lekovita, međutim Božja sila je bila prisutna. On je čak u početku mislio da je to neko podsmevanje, bio je malo ljut jer je očekivao da ga Bog izleči na mnogo teži način. Ali Neman se verom izlečio, dok gotovo niko iz Božjeg naroda koji je bolao od iste bolesti nije bio izlečen. A zašto? Zato što nisu verovali Bogu i Božjem proroku Elisije. Imali su lek pred sobom, ali niko nije bio izlečen. To je interesantno. Jedna mala devojčica, robinja u tuđoj zemlji, imala je više vere od svih Izraelaca, a i danas je isto. Rešenje za greh je tako jednostavno, a ljudi misle da se to Bog šali sa njim. Kad mi kažemo ljudima da treba samo da poveruju u Isusa Hrista i da ga prihvate, da im bude spasitelj i gospod, i da je problem rešen, ljudi jednostavno misle da je ta naša vera nešto vrlo neozbiljno, da se mi tako šalimo, da smo imali stvari neki zavedeni ljudi koji su tako prihvatili tako neko lako evanđelje i tako dalje. I zaista i to vreme isto bilo, uvek je bilo tako. I sve ono što je bilo verom uvek je bilo ljudima čudno. Uvek je bilo previše lako. A Bog je upravo dao uslov za spasenje da bude previše lak. Da niko nema izgovor, da kaže Bože ti si postavio neke teške uslove za spasenje, vidi ja nisam bio kvalifikovan za to, ja to nisam mogao. Bože, mogao si ti. Ako može jedno malo dete od godinu dana da ima veru, pa možeš i ti koji imaš 20, 30, 50 godina, 60. Znači, niko neće imati izgovor u tom smislu, jer vera je najlakša stvar, jer tiče se slobodne volje i izbora, samo treba da izabereš da budeš spašen i bit ćeš. I naravno, kao što je guba bila simbol najgore greha, tako je i ceremonija za čišćenje gube obuhvatala više od bilo kog prinosa. Pazite koliko je ta ceremonija bila komplikovana. Ja sam to kad sam čitao Bibliju, sećam se možda i preskakao, znate, prinosi, prinesi toga od ovoga onoliko, od ovoga onoliko, neki detalji, neki životinje, ne znam šta je se sve tu radilo. Jednostavno bilo je malo nekako naporno, rekao, šta je sad Bog tu hteo da kaže. Međutim, verujte, svaki taj detalj ima svoj smisao, ima svoje mesto. Prva jedna stvar koja je jako bitna, samo sveštenik je mogao da proglasi nekoga nečistim, ali i takođe da ga proglasi čistim. Znači, dok sveštenik ne kaže da je neko gubav, odnosno da je nečist, taj nije bio nečist. Iako je možda mislio da je nečist, ili imao simptome. Ili kada sveštenik kaže da je neko čist od gube, on je bio čist. Iako je on možda mislio ili neko drugi govorio da je čist. Znači, sveštenik ima autoritet da nekog proglasi ili ne proglasi čistim. A mi znamo da sveštenik u Starom Zavetu, kao posrednik između Boga i naroda, u stvari je bio tip Hrista, koji jedini može da konstatuje da smo mi u stanju greha, da ispravno vidi naše pravo stanje, on jedini vidi pravo stanje čovečanstva i takođe, on jedini može da nas proglasi čistim, odnosno jedini može da nas učini pravednima, tako što nam daje svoju sobstvenu pravednost, svoj savršeni život putem svog duha. I sada imamo te detalje ovde. U trećoj Mojsijevoj su zapisani, kad imate vremena možete da pročitate, nećemo sad dugo da se zadržavamo, samo kratko da prođemo ovako. Znači, treća Mojsijeva, 14. poglavlje od 1. do 7. stiha čitam.
Gospod je još rekao Mojsiju, ovo je zakon za gubavce na dan kada bude proglašen čistim, kada treba da se dovede kod sveštenika. Neka sveštenik izađe izvan logora i neka ga pregleda. Ako je guba na gubavcu izlečena, neka ga sveštenik uputi da za svoje očišćenje uzme, sad pazite ove detalje, dve žive čiste ptice, kedrovinu, skerletnu tkaninu i isop. Neka sveštenik da uput da se jedna ptica zakolje nad zemljanom posudom u kojoj je voda sa izvora. Neka zatim uzme živu pticu, kedrovo drvo, skerletnu tkaninu i isop, pa neka sve to zajedno sa živom pticom umoči u krv ptice zaklane nad vodom sa izvora. Onda neka time sedam puta poškropi onoga ko se čisti od gube i neka ga proglasi čistim, a živu pticu neka pusti u polje. Ne znam da ste sve uspeli da ispratite tu ceremoniju, možda je malo komplikovana, ali evo sad ćemo da se osvrnemo na neke detalje. Vidite kako je to nevjerovatno Bog dao. Prvo, kažete, sveštenik mora da ode izvan logora. Znači, sveštenik je morao da se uputi na mesto gde je boravio gubav čovek ili gde su boravili gubavci. Niko drugi. Niko nije smeo i niko nije bio kompetentan da ode tamo. Jedino je Isus Hrist sišao sa neba i došao na planetu gubavaca, na planetu grešnika, nas grešnika, prihvativši da na kraju bude učinjen gubavcem i da umre od te gube. On je svojim rukama dodirivao gubave ljude i lečio ih božanskom silom svog dodira. On je dobro razumeo patnju ovih ljudi i patnju čitavog čovečanstva zbog greha. Znači, sveštenik je odlazio izvan logora i pregledao gubavca. I ako bi se guba iscelila, tada je isceljeni trebalo svešteniku da donese sledeće stvari. To smo čitali. Dve žive ptice, žive čiste ptice, znači kedrovo drvo, grančicu kedrovog drveta, skerletnu tkaninu i isop, biljka isop. Sada, jedna od te dve ptice bi se zaklala, pazite, u zemljanoj posudi nad tekućom vodom. Znači, u posudi, nad posudom u kojoj je bila voda sa tekuće, natočena voda sa izvora, znači sa tekuće vode, a zatim bi se živa ptica, isop i kedrovo drvo umakali u tu krv. Zatim je sveštenik sedam puta škropio krv na onoga koje je trebao da bude očišćen i proglašavao ga čistim. Guba je bila veoma zarazna bolest. Kao što je greh zarazan, inficirao je celu našu planetu, svi smo mi bili zaraženi grehom. Guba je bila veoma zarazna i čega se god gubavac dotakne smatralo se kontaminiranim ili zaraženim, inficiranim. Greh je takođe užasna zaraza. Zemlja, vazduh i voda su takođe prokleti zbog greha našeg praoca Adama. I moraju da budu očišćeni istom krvlju koja čisti i čoveka. Bog je, Isus je došao da otkupi čoveka, tako? Ali i planetu kompletnu, sa svim onim što je pripadalo nama kao gospodarima ove zemlje. Bog sve to hoće nama ponovo da vrati. Ne samo naš život, nego kompletno da nas vrati u raj. Da budemo ponovo ono što smo bili na početku. Gospodari kompletne planete, kompletne vegetacije, svih biljaka, svih životinja. Zatim, nakon što je gubavac bio proglašen čistim, živa ptica, ova koja je živa bila, je sa njenim perjem koje je bilo obojeno u crveno, bila puštana da leti kroz vazduh. Krv se nije škropila samo na osobu koja je bila nečista, već se na taj način nosila kroz vazduh koji je bio opterećen klicom bolesti i greha kao tip Hristove krvi, odnosno Hristovog života koji će dati nova nebesa, novu atmosferu ovoj grehom prokletoj zemlji. Mi danas živimo i sama atmosfera, što kažemo, je zagađena. Gde god odete, gotovo nigde više nema tako čistog vazduha. Ali vidite šta Bog sve hoće da očisti. Ništa osim Hristovog života ne može da vrati vegetaciju u svoj, njenoj prvobitnoj, to je edemskoj lepoti. U ovome tipu vidimo dva drveta se pominju. Kedrovo drvo, za koje se smatra da je šumski div, jedno ogromno zimzeleno drvo koje je veoma otporno, veoma kvalitetno, veoma veliko, koje se čak koristilo za izgradnju Solomonovog hrama. I imate s druge strane jednu malu biljčicu koja se zove isop,
za koju Solomon kaže da ona čak raste, kaže, iz kamena, odnosno iz zida. Znači, ona može da raste na jednom veoma sušnom području, da skoro da bude sav kamen, ona tu iznikne. Znači, imate jedan ogroman kontrast između jednog ogromnog kedra i imate jedan isup. I oni su se umakali u krv, te grančice. Znači, kedar i isup su bili izabrani da predstavljaju dve krajnosti u vegetaciji, obuhvatajući na taj način sve. Znači, od najmanjeg do najvećeg. Isus je bio, ako se sećate, razapet na krstu koje je bilo načinjeno od šumskog drveta i znate da su mu prinosili onaj ocat i žuč preko onog sunđera koji je bio obložen isopom. U stvari, nije bila trska od isopa, jako se kaže, u stvari, isop se koristio da se još više zadrži ona svežina na onom sunđeru. Znači, eto, vidite, ništa nije slučajno, eto, i ti detalji su se na neki način pogodili u Hristovoj smrti. Takođe, mi znamo da životinski život je isto proklet grehom. Danas životinje nisu ono što su nekad bile. Životinje nisu jele druge životinje. Lav nije izgledao ovako kao što izgleda danas i ne znam, mnoge druge životinje. One su naknadno modifikovane nakon pada u greh. Znači, sve životinje su bile biljuljene, nije bilo smrti, nije bilo totalno, znači, Biblija kaže da će doći vreme kada će vuk boraviti s jagnjetom, kada će, kaže, leopard ležati s jaretom, kada će tele i mladi lav i uhranjena životinja biti zajedno, a mali dečak će ih voditi. I vidite, i opet je Hristov život ili Hristova krv su obnovići to životinsko carstvo. Jer taj skerlet, ta skerletna vuna koja se prinosila prilikom, koja se koristila prilikom očišćenja gubavaca, ona je u stvari predstavljala životinsko carstvo. Skerletna, znate, skerletno je crveno, tako, crvena vuna. I znamo, krv ptice je bila smeštena u zemljani krčak na tekućom vodom. Šta je bilo zemlja? Zašto zemljani krčak? Zemljani krčak je tip Hristovog zemaljskog tela. A tekuća voda ili živa voda je njegov duh, njegov savršeni duh, ili živu vodu koju on daje svakome koga veruje. Vidite koliko tu imate detalja, ništa nije, da kažemo, višak u toj tipologiji. I kada mi dobijemo Hristov život, mi zapravo postajemo izvori žive vode, tako Isus kaže, koji teče u život večni. Hrišćani nisu ustajala voda ili neka bara koja se nakon vremena usmrdi. Hrišćani primaju ljubav i život od Hrista i oni takođe daju život i ljubav drugima, ljudima oko sebe. Tako vidimo da je u čišćenju gube krv dolazila, znači direktan kontakt ne samo sa gubavcem i već sa svim ostalim što je prokleto grehom, znači zemljom, vazduhom, vodom, vegetacijom i životinskim carstvom. I upravo to su bili tipovi našeg antitipa Isusa Hrista. Vi znate da kada je Hrist kleknuo u Gecimanskom vrtu na ono hladno tle, da su mu velike kapi krve padale sa njegovog lica. 4000 godina ranije, kada je Kain ubio svog brata, zemlja je prvi put osetila dodir ljudske krvi koja je pala i ona je počela da uskraćuje svoj rod ljudima. Tada je Bog rekao, više zemlja neće rađati kao što je nekad rađala, nakon tog ubistva. Mnogo puta su reke krvi natapale tlo, dok su vojske ljudskih bića predvođene Sotonom i demonima ubile jedna drugu. I svaka kap ove krvi na neki način je doprinala prokletstvu na ovoj zemlji. Takođe, u tipu je krv žrtve padala, krv žrtve kapala sa ptice dok je letela kroz vazduh. Sa velike antitipske žrtve, dok je visio na Golgoti, dragocena isceljujuća krv kapala je kroz vazduh sa njegovih ranjenih ruku i nogu i padala na kamenje koje se nalazilo ispod. Znači, tipovi stare levitske službe nisu uopšte bili beznačajna ceremonija, već proročanstvo o velikom antitipu. Mi znamo da od najranijih vremena takođe je bila voda zagađena prokletstvom greha. Ptica zaklana iznad tekuće vode bila je tip Hristove smrti, koja će zauvek ukloniti prokletstvo greha sa zemaljskih voda. Hristova krv došla u direktan kontakt sa vodom, kad se sećate se kada je vojnik zario ono koplje u bok spasitelja. I kaže, odmah izašla voda i krv. Ali ne kaže mešavina vode i krvi, već krv i voda,
dva obilna mlaza. Predivan simbol žive ptice umočene u krv, zaklane ptice i onda puštene u svoj radostan život i to je za nas simbol pomirenja. U Rimljanima 5.10 apostol Pavle nam kaže, jer ako smo, dok smo još bili neprijatelji, bili pomireni s Bogom smrću njegovog sina, koliko ćemo se više sada kad smo pomireni, koliko ćemo više biti spaseni njegovim životom. Ptica se klala nad živom vodom, čiji je tok bio simbol večno tekuće, večno očišćujuće delotvornosti Hristove krvi, njegovog svetog života. Isus kaže u Isaiji, Bog kaže u Isaiji, ako gresi vaši budu kao skerlet, postaće beli kao vuna. Nemoguće je da vi skerletnu vunu, crvenu vunu, obojite, da ona postane bela. To je nemoguće. To može da uradi samo Bog. Postojalo je značenje u boji vune umočene u krv tipske žrtve. Znači, nemoguće je da uklonite vi skerletne fleke. Međutim, Hristova krv može da učini da oni budu beli kao sneg. To je to novorođenje, to je ta žrtva, to je taj novi život koji jedini može da da čoveku spasenje. Vi možete biti osuđeni i odbačeni od svakoga na ovoj zemlji, ali ako pogledate na Spasitelja i zatražite njegovu očišćujuću silu, njegov savršeni život, on će oprati vaše grehe i staviti radost i slavlje u vaše srce. I na kraju da kažemo samo šta se još dalje dešavalo. U 3. Mojsijeve čitamo u 14. poglavlju 10. 15. do 18. stiha. Kaže, osmog dana neka uzme dva muška jagnjeta bez mane i jedno žensko jagnje bez mane do godinu dana i 30 efe belog finog brašna kao prinos od žita zamešen s uljem i jedan log ulja. Taj log, to je trećina negde litra. Neka sveštenik uzme malo krvi od žrtve za prestup i stavi je na resu desnog uha onoga ko se čisti, na palac njegove desne ruke i na palac desne noge. Neka sveštenik uzme od loga ulja i izlije ga na dlan svoje leve ruke. Neka umoči desni prst u ulje koje je na njegovom levom dlanu, pa neka uljem sa svog prsta 7 puta poškropi pred Gospodom. A od preostalog ulja koje mu je na dlanu, neka sveštenik stavi na resu desnog uha onoga ko se čisti i na palac njegove desne ruke i na palac desne noge povrh krvi žrtve za prestup. Ulje koje mu je preostalo na dlanu, neka stavi na glavu onome ko se čisti. Tako će sveštenik za njega izvršiti obred pomirenja pred Gospodom. Dakle, osmoga dana nakon što je proglašen čistim, treba da se pojavi čovjek koji se očistio od gube pred sveštenikom sa dva jagnjeta, jestivnom žrtvom i logom ulja ili trećinom litra ulja. Sveštenik je predstavio osobu kao očišćenu pred vratima šatora i obrtao jedno od jaganjaca i log ulja pred Gospodom. Zatim je zaklao jagnje i uzeo nešto krvi i pomazao resu desnog uha onom ko se čisti i palac njegove desne ruke i palac njegove desne noge. Pomazanje, šta znači pomazanje uha? Pomazanje uha znači da će on da sluša samo one stvari koje će se starati za održavanje žive zajednice sa Bogom. Pomazanje palca desne ruke znači pomazanje za službu Gospodu i pomazanje palca desnog stopala znači da ide samo putem Gospodnje volje, to jest da živi po duhu. Desna strana, mi znamo u Biblije, tip ispravne strane, Božje strane ili ispravnog života, ispravnog postupanja. U Hristu se takođe ispunjava ovaj tip. Isaija 54.5 kaže, Gospod Bog mi je dao jezik poučenih da znam šta da kažem umornome. Svakog jutra me budi, budi mi uši da ga slušam kao što slušaju oni koji se poučavaju. Gospod mi je otvorio uši i ja se nisam bunio, nisam se okrenuo na drugu stranu. Ovo je ispunjenje znači za Isusa Hrista. I zatim je sveštenik uzeo log ulja i nakon što bi poškropio deo njega pred Gospodom, stavio je malo na resu desnog uha, na palac njegove desne ruke i palac njegove desne noge, a zatim je pomazao njegovu glavu ostatkom ulja. Ova služba nije bila prazna forma, već tip Hrista, antitipa koji je ispunjen u svakom hrišćaninu koji se stavi u službu pred Gospodom nakon što ga Hrist proglasi čistim, to je spasenim, novim stvorenjem.
Isus je za Mariju rekao da su joj oprošteni gresi kojih je mnogo, jer je mnogo ljubavi imala. Gubavac očišćen od te užasne žive smrti, osjećao se tako zahvalan Gospodu za slobodu i očišćenje, da je svoj život posvetio Gospodu za službu. Ulje nije, kao simbol Svetog Duha koji priprema hrišćanina za službu, nanošeno samo na njegovo uvo, ruku i stopalo, već je izlivano na njegovu glavu, nagoveštavajući potpuno predanje celog bića za službu svom učitelju koji ga je skupio. Na kraju, šta reći drugo, osim da naše srce kaže hvala za tako neverovatan plan spasenja, za tako veliku ljubav oca i sina. Hvala ti, dragi oče, hvala ti, dragi sine oče, sine Boži Isuse Hriste. Amin.